Do sad smo imali priliku da obiđemo neke druge kompanije i neke druge avione. Ovo nam je prvi put da dođemo na jedan ovako veliki avion i ja bih rekao naš avion. Ovom prilikom bi se zahvalili menadžmentu Fly Bosnije i svim uposlenicima na izuzetno dobrom i toplom prijemu. Ovo je naš prvi kontakt sa avionom. Iskreno mislim da smo prevazišli sva naša očekivanja, jer mnogi od nas ovdje smo prvi put ušli u avion, pogotovo što je ovo novi avion, nove kompanije Fly Bosnia. Imao bi jako želju da radim u ovome poslu. Bilo šta, nije bitno šta, samo da se radi. Hoću da budem pilot zato što volim putovat, volim obilaziti razne države i od kak sam počeo da putujem, svidjela mi se avijacija i kao mali još sam zavolio to i želim da postanem pilot jednog dana. I to mi je životna želja koja će se ostvariti, nadam se. Vidim se kao stjuardesa za par godina, to me jako privlači, avijacija i sve putovanja, razne kulture. Od malena sam sanjao da postanem pilot, nastavim da taj san svoj ostvarim.